Crvena zvezda je treća u grupi B Ligi šampiona. Pa jeste, teška utakmica za nas, gde smo vrlo rano primili taj prvi gol na nesreću iz prekida, što je naravno promenila tok utakmice, gde smo morali više da se otvorimo i ostavimo dosta prostora ekipi Tottenhama, pogotovo napadačima, gde smo se uverili da koliko su moćni u napadu, koliko su brzi po bokovima, kakva kretanja imaju i nažalost po nas utakmica se završila veoma visokim rezultatom. Međutim, moramo da dignemo glave gore, idemo dalje, sada dočekamo kod kuće i to će biti skoro drugačija utakmica gde ćemo se drugačije pripremati i nadam se odigrati mnogo bolju utakmicu. Upravo tako revanšno na Marakani može biti drugačiji i koliko će vam značiti podrška vaših navijača? Pa značit će nam mnogo, kao što sam pomenuo, bit će skoro drugačija utakmica od prvog minuta. Mnogo nam znači podrška naših navijača, daje nam vetar u leđa i situacija na terenu sigurno neće biti kao što je bila večeras. Tako da, eto, prvo se okrećemo utakmicama u prvenstvu, a zatim ćemo maksimalno spremni biti za utakmicu Lige šampiona. Da li ste se sada iznenadili kad ste čuli pesmu Udalje? Pa, nismo se iznenadili jer očekivali smo da budu u nekom broju, kao što je bilo večeras. Tako da znači nam svaki navijač koji dođe da nas podrži i van naše zemlje. Želeo bih da ih se zahvalimo ovom prilikom i uvek ćemo igrati za njih. Još je li te iznenadila igra Tottenhama toliko dobra, s obzirom da si bio veliki optimista pred putovanje? Pa ne mogu reći da mi je iznenadila, mislim to su stvarno vrhunski igrači, pogotovo kada otvore utakmicu na vreme kako treba. Opet ponavljam, primili smo taj gol iz prekida, gde mislim da smo mogli bolje da odreagujemo, ne bi se tako odbijalo kasnije, ali dobro. Ruku na srce, na kraju težak poraz u zemlji, međutim, glave gore, idemo dalje. Za kojim situacijama najviše žališ? Nekog gola ili... Pa najviše žalim, eto, rekao za tim prvim golom koji je bio iz prekida, gde smo morali bolje da markiramo pre svega Kejna i ostale njihove igrače i golova koje smo primili iz naših grešaka. Kada odigraju stvarno dobru akciju, jednostavno može se samo čestitati, boli kada primimo golove iz nekih naših grešaka i znaš da će njih boliti. Hvala. Evo samo sve.